Rano? Nema struje. Sprobala prekidač? Jesam. Prvo je ponovo. Ti čuli što on će hotel da gradi? Dobre, svi mi dižeš pritisak, nisam ni kafu popio. Izvinite. Šta izvini? Jel odgovaraj? Poslužit će. Dolazi jutro s ovaj novi. Novi? Ne znam, nije. Vratić. A šta će vam on? Treba nam nešto. Prave novi put. Bilo je najavljeno. A ti si sa njima što prave put? Nisam. Ja sam... Mirko, idi brzo do čika Đure. Odmah ga pozovi. Ajde. Pa zamisli. Evo, momak je juče došao i nije imao vremena kad da se ikom zameri. Znaš, pa kad im se toliko kolje, što ne uzbu da kolju nekog ozbiljnog nego njega bezazna. Komša Jane kaže da im je se studirao. Čekaj, Đuro, moram te hitno da dođete. Petar i Pavle, hoću da... Zostavim, Jano, sine. Sve sam rešio. Pa su mu presudili? Ajde, rekao sam ti da nisu uspeli da ga... Sine, mnogo su ti nesigurne ruke. Koliko dugo sam slušao o ovom mestu kad sam bio mali, da mi se čini kao da sam već bio ovdje i sve ovo video. A nigde na svijetu ne postoji lepši zalazak sunca nego na moru. Tamo gde vodi ovaj novi put.